Dobar dan svima, moje ime je Božica, vlasnik sam računovodstvene firme Biznis Modus Team Kruševac. U današnjem videu govorit ću kako se preduzetnik može opredeliti za isplatu lične zarade. Ukoliko ste preduzetnik ili preduzetnik poljoprivrednik, možete se opredeliti za isplatu lične zarade. Prijava se podnosi elektronskim putem i mora se podneti do 15. decembra tekuće godine za narednu godinu. Ukoliko ste preduzetnik koji tek pokreće svoju delatnost, za ličnu zaradu izjasnit ćete se prilikom podnošenja registracione prijave. Svi preduzetnici koji se ne registruju kod APR-a dužni su da obaveštenje podnesu u roku od 5 dana od dana registracije, odnosno dodele PIB-a. Ukoliko se PIB dodeli nakon 26. decembra, obaveštenje se podnosi najkasnije do 31. decembra tekuće godine. Ključno je da planirate unapred i da osigurate svoje poslovanje. Ukoliko imate dodatnih pitanja, možete nas kontaktirati i zakazati vaše konsultacije. Do tada, lajkujte ovaj video, podelite ga sa prijateljima i zapratite naš kanal.